Mart jeste čudan mesec u Srbiji, ali daleko od toga da je jedini u kome možete doživjeti situaciju od pre 5 ili 10 dana. Gledao sam sve dnevne vesti, kao i većina mojih sagovornika u njima i učestvovao i desio se jedan fenomen ne tako redak. Tek nakon polovine vesti mogli ste da saznate za neki događaj iz 2016. godine. Sve dnevne vesti su se bavili događajima iz prošlog veka. Zašto je to tako i kad ćemo pogledati u budućnost? Dobroveče, ovo je emisija u kojoj ćemo upravo to pitati premijera Srbije, gospodina Aleksandra Vučića. Dobroveče. Dobroveče vama i pozdrav svim vašim gledalcima. Hvala najlepše. Sa nama je Nataša Kandić, osnivač Fonda za humanitarno pravo i koordinatorka Rekona. Dobroveče i vama. Dobroveče. I kolega Dejan Anastasijević, novinar Vremena, bivši ratni reporter i izveštač iz Brisela. Dobroveče. Hvala vam svima što ste ovde sa nama. Dakle, rekli smo mnogo je stvari koje nosimo svih ovih godina sa sobom, ovo su samo neke od njih. Na 17. godišnicu bombardovanja Srbije 24. marta 2016. umesto o budućnosti u regionu glavna tema prošlost. Izrečena je presuda Radovanu Karadžiću. Ko je kriv? Mogu li haške presude pomoći na putu pomirenja naroda bivše Jugoslavije ili samo ruše obnovljene mostove poverenja? Na Vidovdan, jedan od značajnih datuma srpske istorije, u Hagu je izručen predsjednik Srbije i Jugoslavije Slobodan Milošević. Optužnica ga je teretila za zločine na Kosovu i u Hrvatskoj kao i genocid u Bosni i Hercegovini. Nije priznao krivicu, kao i Karadžić, branio se sam. Ovaj tribunal smatram lažnim tribunalom, a optužbu lažnom optužbom. Među svedocima od nekadašnjeg komandanta NATO-a Veslija Klajerka i Lorda Ovena preko poslednjeg predsjednika SFRJ Stjepana Mesića i Miloševićevih nekadašnjih saradnika. Prvi srpski novinar koji javno svedočio ovom procesu kao svedok tužilaštva bio je novinar Vremena Dejan Anastasijević. Da li imate vi bilo kakvo saznanje o umešanosti JNA u to što se dogodilo tamo u toj Ovčari? Diskreditacija Haškog tribunala, ali i svedoka koji su svedočili o zločinima Haška sudnica kao politička tribina. Milošević nije dočekao presudu. Umro je u martu 2006. godine u pritvorskoj jedinici Haškog tribunala. Sudsko veće vas Radovane Karadžiću osuđuje na jedinstvenu kaznu od 40 godina zatvora. Veće smatra da nema dokaza da je postojala genocidna namera ni kod Karadžića, ni kod članova zajedničkog zločinačkog poduhvata, kao ni kod pojedinačnih izvršilaca zločina da se istrebi i potpuno uništi muslimansko i hrvatsko stanovništvo. Dokazana krivica u 10 od 11 tačaka optužnice, od odgovornosti za genocid u Srebrenici do kazne za progon, istrebljenje, deportaciju civila. Nekadašnji predsjednik Republike Srpske Radovan Karadžić oslobođen je optužbi samo za genocid u 7 opština u Bosni i Hercegovini. Jedan od najtraženijih haških begunaca čak 11 godina bežao od međunarodne pravde. Krio se u sred Beograda pod imenom Dragana Davida Dabića, doktora alternativne medicine. Neuropsihijatar je u prvom pojavljivanju pred sudom ostao pri svome. Umesto što sam optužen zbog zbivanja u našem građanskom ratu, trebalo je da budem nagrađen. Za Sarajevo zločinac, za Republiku Srpsku heroj, čije ime nosi studentski dom na Palama. Posle ove odluke zvanično Sarajevo najavljuje da će razmisliti i o reviziji tužbe protiv Srbije za agresiju i genocid pred Međunarodnim sudom pravde. Ovom oslobađajućom presudom, po svih 9 tačaka optužnice, nalog za hapšenje postaje bespredmetan. Vojislav Šešelj je, po izricanju ove presude, slobodan čovek. Vojislav Šešelj is now a free man. I upravo je posljednja presuda izazvala i najviše kontroverzi. 2003. u Hag je dobrovoljno otišao lider radikala Vojislav Šešelj. U Beograd se vratio 11 godina kasnije na privremenu slobodu. Od prvog pojavljivanja pred tribunalom imao je specifičnu taktiku, navodeći da ne razume optužnicu. Tu se pojavljuju i nove reči, na primjer spol. Pratio sam malo na engleskom, valjda im to znači seks, šta li im to znači. Ali meni to mora ovde biti izrečeno na jeziku koji ja razumem. Ja razumem samo srpski jezik. Branio se sam, štrajkovao glađu, a nekoliko puta i kažnjen zbog nepoštovanja suda. Moji pravni savjetnici nisu moji branioci i zato ne moraju da ispunjavaju pravilničke uslove koji su predvođeni za branioce. Oni samo moraju da ispune one uslove koje im ja propišem, a vi samo dalje ometajte pripremu moje odbrane, pa ćete na kraju morati da pojedete sva koja ste izasrali. Izricanje ove presude podiglo je tenzije u regionu, pogotovo između Srbije i Hrvatske. Popravljanje odnosa Zagreba i Beograda jedna presuda vratila je nekoliko koraka unazad.
Vatru je ponovo podgrijao Šešelj najavama odlaska u Hrvatsku. Zagreb je odmah odgovorio, zabranjujući mu ulazak u naredne dve decenije. Proces pomirenja ponovo je na ispitu, a Zagreb preti blokadom Srbije na putu ka otvaranju novih poglavlja ka Evropskoj uniji. Otići ćemo večeras i u prošlost i u budućnost, ali ajde da krenemo i sadašnjosti. Gospodine Vučiću, ubrzo nakon presude oslobađajuće Šešelja održali ste konferenciju za štampu gde ste rekli da živimo u vremenu najvećih političkih promjena kojima ste prisustvovali što se tiče raspoloženja birača i da situacija uopšte nije jednostavna. Šta se desilo međuvremeno? Imate li neke nove rezultate? Nisam ja govorio o biračima, odgovarao sam na pitanja, dakle. Da. U delu u kojem sam se obraćao javnosti i građanima Srbije, to nisam ni pomenuo. Onda su me neki ljudi pitali, onda sam rekao da je sasvim izvesno da ekstremizam jača na prostoru Zapadnog Balkana i da to nije dobra vest. I upravo ste vi rekli u vašem uvodnom delu da u pojedinim trenucima smo gledali vesti kao da smo se vratili u neko vreme od pre 20 ili gotovo 30 godina, što sam i sam primetio otvarajući ili postavljajući kamen temeljac za fabriku Straight Meat-a, bio sam toliko srećan što sam se negde vratio u sadašnjost i gledao u budućnost. To je bilo samo dan posle te konferencije za novinare i rekao, ej, ovo je ono što ljudi hoće da vide. Ovo je ono o čemu ljudi hoće da razmišljaju o budućnosti, a ne samo o prošlosti. Ali nema nikakve sumnje da ekstremizam jača u svim zemljama Zapadnog Balkana, da ta vrsta ekstremnih stavova vrše jasan i nedvosmislen pritisak na sve vlade u regionu, da sve preuzimaju, kao i u Evropi celoj, da sve preuzimaju negde manje, negde veći deo politike tih grupa da bi sebe zaštitile upravo od pritiska sa tih strana, što jeste veoma loše. I ja sam na toj konferenciji za novinare nedvosmisleno rekao, bez obzira na te promene u raspoloženju, da ni na koji način ne želimo da pravimo bilo kakve kompromise sa takvim idejama, da ćemo tome žestoko da se suprotstavimo, da je to reč o politici koja bi pre svega i najskuplje koštala Srbiju i to ljudi u Srbiji treba dobro da znaju. Dakle, govorit ćemo večeras o tome šta je istina, siguran sam da ćemo stavove da suprotstavljamo, da ćemo mnogo čemu potpuno različito da mislimo, ali za mene ovo važno, zato što kada se nalazite na mesto predsednika vlade, vaš je posao da brinete o sadašnjosti, posebno da brinete o budućnosti. Ne interesuje me bilo kakva fotelja i mesto predsednika vlade u budućnosti, ukoliko bi to trebalo da ostvarujemo sa onima koji bi bili protagonisti politike ekstremizma, sukoba u regionu, nestabilnosti. Dugo smo se borili da te nestabilnosti ne bude. Dugo smo se borili da Srbija bude sidro stabilnosti u regionu. Uspeli smo da Srbiju podignemo, da ima ugled u svetu veći nego ikada, o čemu može i Dejan da govori u Briselu, ma šta misli o meni i politici koju predstavljam. Dakle, uspeli smo to da napravimo i da dopustimo da nam to sve bude srušeno preko noći, da nam ekonomija propadne. A ne zaboravite, danas ste čuli vesti Fiskalnog saveta koji je po prvi put otprilike rekao bravo za vladu, 320 miliona evra je manje dug i deficit je na minimalnom nivou u prvom kvartalu. Dakle, posle svega toga da se vraćamo u prošlost i da kažemo puj pike ne važi, ajde ponovo da se bijemo i da se ponovo junačimo, to je za Srbiju katastrofa i to ljudi itekako dobro treba da znaju. U redu, ali toliko se u medijima provlači teza o određenoj nameri da jednostavno moram da postavim to pitanje. Gospođo Kandić, da li Haški sud može da ima svest o tome da utiče na politiku određene države kad donosi neke presude, kad zakazuje određene izricanja presuda, u ovom slučaju 24. 31. kako god? Ja mislim da možda u dva ili tri slučajeva Haški tribunal je doneo neke presude koje su bile politički motivisane ili bilo je nekih drugih razloga osim pravnih razloga u slučaju Gotovine, u slučaju Perišića. A sada ovo u vezi sa Šešeljem, pa ne bih rekla da to ima veze sa nekim posebnim razlozima, političkim razlozima. Mislim da je to u pitanju zbilja sudija Antoneti, njegov pristup Šešelju od početka suđenja i da smo 2011. mogli da vidimo da sudija Antonet ima potpuno drugačije razumevanje onoga što je čuo, da on
već tada pokazivao da, da je nešto od onoga što je Šešelj govorio zapravo usvojio. Tada je predlagao da se odustane od optužbi po 6 tačaka i da se nastavi suđenje samo za 3 tačke. Naravno, sudija Latanci i tadašnji sudija Harhov su to odbili. Znači, bilo je slučajeva, ali u ovom slučaju Šešelj, Karadžić, tu nema nikakve, da kažem, politike. Te sudije su, oni uopšte, oni misle da smo mi negde tamo, ko zna daleko. Oni nikad ne dolaze u ove prostore. Nikad niko ne dolazi. Oni se plaše nas. Oni misle da smo, eto, kad smo se ubijali, ko zna šta bi uradili njima, koji kao, eto, dele pravde. Tako da oni nemaju pojma ni o izborima, niti vode račune, ja verujem o tome uopšte. Zbogom pameti, tako ste to, gospodine Anastasijeviću, prokomentarisali na samu presudu. Na obrazloženje. Dobro. Zato što, mislim, svi sudovi greše. I svi, ne postoji ni jedan sistem sudski u kome se ne dešava ponekad da nevin čovjek bude osuđen ili da kriv čovjek bude oslobođen. Međutim, samo obrazloženje sudije Antonetti je po meni bilo skandalozno, ne samo po meni, jer to je bila moja onako ad hoc reakcija, ali umeđu vremenu se javilo dosta ljudi koji su zaista stručnici za međunarodno pravo i to ne sa naših ovih prostora, nego čak i ljudi koji nemaju mnogo veze sa bivšom Jugoslavijom ili ratom i ne znaju. Prosto, sudija Antonetti je neke temeljne odredbe ženevskih konvencija praktično obrisao rukom. Mislim, na primjer, konstatacijom da je u ratovima se svašta dešava, uvek ima nasilje, pa to ne znači da su to zločini. Ne, jasno. Ženevske konvencije su upravo i napravljene da bi se razdvojilo, jel'i, neko neminovno nasilje od zločina prema civilima. Tako da jeste to bilo je stvarno šokantno, ovaj, do koje mere on usvojio u stvari stavove optuženog i ta neka veza između njih dvojice, Šešelja i Antonetti, ja se osjećao, ja sam pratio koliko sam mogao pažljivo celo to maratonsko suđenje. Vi ste mogli, gledajući prenose, prosto da osjetite taj fluid između njih i zato sam to bio tada rekao, ali ja sam ubeđen da ta presuda biti poništena. Je sad, šta će biti posle toga, to... Da, a kako vi, gospodine premijeru, vidite na sve to? Ako smo ovde da razgovaram, pošto smo ravnopravni, kako da ja postavljam njima pitanje, niti oni meni, mislim da treba da budemo ravnopravni. Ja imam neke stvari koje bih istakao i nešto u čemu se ne slažem ni sa Dejanom, ni sa gospođom Kandećem. Dakle, ja najpre mislim da je osnovni cilj, jedan od 3 osnovna cilja zbog kojih je uspostavljen Haški tribunal, jeste bilo pomirenje naroda na prostoru bivše Jugoslavije. Danas su emocije i sentimenti, pre svega u Srbiji, Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj, gori, teži, lošiji, kako hoćete, koji god izraz da upotrebite, nego što je to bilo 95. godine. Dakle, prošlo je 21 godina i od Dejtonskog sporazuma i od okončanja zločinačkih akcija Bljesak i Oluja, situacija, što se emocija tiče, je mnogo lošija. Dakle, ništa nismo postigli, umeđu vremenu smo se svi međusobno pomalo lagali, kad je Evropa tražila, svi bi se negde uslikali, pa bi rekli negde neku lepu reč, a suštinski se ništa nije dogodilo. Dakle, to je prva stvar koju Haški tribunal nije uspeo da uradi. Zato sam sklon da kažem da je tu bilo mnogo više politike, a ne prava, upravo suprotno onome što je rekla gospođa Kandić, i mislim da je veoma važno da pomenemo, nije i ne može da bude samo Gotovina i Perišić, a jedan slučaj koji bi ukazao na politiku bi, čini mi se, dovoljno govorio i sasvim diskreditovao Haški tribunal. Ne zaboravite slučajeve Nasera Orića i Haradinaja. Ne zaboravite da niko nije odgovarao pred Haškim tribunalom za stravične zločine nad Srbima u Glođanu. Ne zaboravite takođe da imate žive svedoke za direktni zločin, direktni svojom rukom koje je počinio gospodin Orić, ništa. Oslobođen optužbi, vodi se postupak u Bosni i Hercegovini, čovjek je na slobodi i potpuno je izvesno da nikada taj postupak ili neće biti okončan ili neće biti okončan pravosnažnom osuđujućom presudom. Dakle, kad pogledate brojke, iz tih brojki ćete nedvosmisleno da shvatite, nažalost, šta je bila politička uloga Haškog tribunala? Pri tome neću da kažem da nije bilo među Srbima zločinaca, naprotiv. I osuđujem svakog Srbina koji je zločinac. I mislim da
se to pokazalo i time što je ova vlada hapsila sve one koji su učestvovali u teškom, najteže mogućem zločinu koji je počinjen u Srebrenici. Dakle, milosti nikakve nemam ni prema kome ko bi takav zločin izvršio na bilo koje strane da se nalazi. Ne znam da li ljude znaju, ukupno imamo optuženih pred Međunarodnim krivičnim tribunalom za bivšu Jugoslaviju 109 Srba, 33 Hrvata, 10 Bošnjaka, 7 Albanaca, 2 Makedonca, ukupno 161. Ono što je važno, osuđenih Srba je 60, osuđenih Hrvata je 11, osuđenih Bošnjaka je 6. Pri tome, pogledajte brojke sledeće. Na tih 60 osuđenih Srba, svega je 4 oslobođena Srbina. Na 11 osuđenih Hrvata, čak 7 je oslobođenih Hrvata. I na 6 osuđenih Bošnjaka, čak 3 su oslobođena Bošnjaka. Zašto ovo govorim i zašto govorim o ovim brojevima? Zato što kad pogledate i ti Hrvati koji su osuđeni, ne računajući dvojicu, svi su osuđeni za zločine nad Bošnjacima u doline Lašve, dakle Vitez Busovača, za te zločine. Bošnjaci, sem njih, trojice za Čelebiće, i to su dvojica muslimana, jedan je Hrvat, Zdravko Mucić, ako se ne varam. Dakle, svi su osuđeni za takođe zločine nad Hrvatima. Gotovo da nema lica koje su osuđena za zločine nad Srbima. Nema nikoga ko je osuđen ni za Oluju, ni za Bljesak, sva trojica su pušteni. Oslobođeni. I Markač, i Čermak, i Gotovina. Ali upravo zbog nema toga nikoga ko je kriv za smrt Nevenke i Darka Rajića na Petrovačkoj cesti. Nema nikoga ko je kriv za mitraljirane i bombardovanje mosta od Okučana kad idete prema Gradiški. Dakle, sve to samo govori da tačno je, nemamo mi i ne možemo da se ponosimo. Sramota bi bilo da se ponosimo, i Nikolaj Velimirović je govorio da su slabići oni koji čine zločine, da oni nisu nikakva snaga, već bednici. Dakle, da se mi ponosimo onima koji su to činili nekada, ja se nadam u svoje ime, a ne u ime bilo kog srpskog velikog cilja. I ti ljudi su uglavnom po zatvorima. A ovde nije niko u zatvorima. Niko nije odgovarao nikada za Vozluću i Smoluću na Ozrenu. To je ono što ukazuje. Čudni su brojevi, jer te brojeve ne možete da vidite kada analizirate ni broj stradalih na prostoru bivše Jugoslavije. Doćete do drugačijih podataka. Pa ispada ponekada, ali da neko ne bi govorio da sam suviš uzeo politiku, a ne pravo, ja nisam siguran i nisam siguran da treba delim packe ni gospodinu Šešelju, niti bilo kome drugom. Drugo, pitam se, ako je pravo u pitanju, a kako to da svi znaju da ova presuda neće da opstane? Kako to da svi znaju da će Šešelj da bude osuđen ili preinačena presuda u drugom stepenu? Pa ne znam kako je, možda gospođa Kandić zna, pošto ste vi rekli da će presuda sigurno pasti, jel? Da, rekli smo oboje. Da. Ono prvo, čini mi se da je vrlo važno reći i tu jednu drugu stranu Haškom tribunalu. Haški tribunal je prikupio toliko dokumenata, utvrdio toliko sudskih činjenica na koje niko nije imao ni jednu primedbu. A sudske činjenice se tiču žrtava, ko je kada, gde je ubijen, ko su svedoci. I to nasljeđe Haškog tribunala je od neprocenjive važnosti, nezavisno od pravnih odluka, da li je neko osuđen ili je neko oslobođen, sudske činjenice ostaju zauvek. I to je najvažnije. Znate, mi sad imamo situaciju, gledajte kako u Siriji koliko ima žrtava. Da li će on imati neki sud? Da li će stalni krivični sud se baviti time? Ja ne znam, ali pored onoga što smo napravili, znači oko 130.000 žrtava, ipak je formiran taj sud koji će nam pomoći da pripremimo nešto i za te buduće generacije koje će da razumeju to što se događalo. A što se tiče, kad premijer kaže da je toliko i toliko optuženih, osuđenih Srba, pa i kad premijer govori i bilo koji drugi političar, treba uvek da misli da to što on kaže da će ostati zauvek zapisano. Ovo što ja pričam je potpuno irelevantno. Ali ono što on kaže, za 50 godina neki mladi će to čitati, podsjećati, ponovo se ukazivati na to kako to nije bio pravilan pristup prema pomirenju.
ako hoćemo to pomirenje, moramo nešto da ulažemo u to. Znate, to je proces koji će uvek trajati, zauvek trajati, ali moramo da ulažemo. Pa onda ajde da ulažemo sa nekim brojkama koje su tačne. Ja mislim, ne bih mogla sada da ponovim brojke, ali mislim da mu brojke sve nisu tačne, da ima 18 Hrvata koji su optuženi, ali pošto nemam taj broj ovde... Ukupno je bilo 18, a 11 je osuđeno, ukupno je bilo 33, dakle, a 11 je neke povučene optužnice, umrli pre hapšenja, 11 je osuđeno, svega 7 je oslobođeno, zato vam stoji broj 18, verovatno ali, ovdje... 7 je oslobođeno tih 18, 11 je osuđeno. Ali htjela sam da kažem da je strašno važno da bih ja, da sam na premijerovom mestu, ja bih smatrala da je strašno važno da se svi oni koji su državljani Srbije, da budu kažnjeni. Ne bih imala nikako nekih posebnog nekog odnosa. Znate, to je vladavina prava. Čekajte, nije niko ni rekao ništa drugo, ako se ne varam. Ne, on je stalno poredio koliko je Srba, koliko je Hrvata. Ali sam rekao da smo mi, kao što znate, gonili, uhvatili i procesuirali krivce. Pa nismo, šta smo gonili, ne. Pogledajte šta, kakve su suđenja. Nema suđenja za ratne zločine. U jednom trenutku je se činilo da će Hag uspeti i da ćemo uspeti da ta... Mi smo ih preuzeli najviše i mi smo ih najviše i obaveli za razliku od drugih koji ih uopšte nemaju. 14 ljudi smo uhvatili za Srebrenicu. Mi smo u međuvremenu, da ne krijemo... Pa nije još počelo to suđenje. Sad će da počne. Ovdje kod nas počnu i posle toga stanu i nema od toga ništa. To vam je situacija. Ali želite li oboje da mi kažete da treba da preuzmem ulogu i pravosuđe? A ne, ne. Da li je izvršna vlast uradila samo su važne brojke. Znate kako stoji, na primjer, taj žrtve u Bosni i Hercegovini? To je najstrašnije. Tamo je 95.000 i 500 ljudi izgubilo život u periodu 1991-1995. I svi su to prihvatili, i muslimani, i Hrvati, i Srbi, da jeste otprilike ta brojka. E sad, ta brojka je da je 62.000, da su to muslimani, 24.500 su Srbi i oko 8.000 su Hrvati. Sad, kada se pogleda ko je, na primjer, ajde, kažemo ko su srpske žrtve, ko su Srbi po nekom statusu, 20.000 su vojnici, a 4.000 su civili. A kada su u pitanju muslimani, imamo 30.000 muslimana. Pa nešto onda moramo da se zapitamo šta je onda. A znate šta hoću da vas pitam? Ako mogu samo, prosite, molim vas. Da, zanima me. Ako mi dozvolite, dakle. Nešta. Trudio sam se sve vreme, svako od nas greši. Verovatno sam milion grešaka napravio za ovih godinu 11 meseci, ali sam se trudio da Srbiju predstavljam na pristojan način. Kada kažem pristojan, to je da nikada ni jedan zločinac ne dobije ili potencijalni zločinac bilo kakvu podršku države Srbije i mislim da to dobro znate oboje. Mislim da smo mi uspjeli i Sotin i Rudnicu da počnemo da iskopavamo, dakle, i da nešto radimo. Mislim da smo pokazali da možemo da na taj način, a ja smatram da ste u pravu za jednu stvar koju ste rekli, da je važno da mi svoje ljude osudimo, da pokažemo kakav je naš odnos prema tome, da bi drugi videli kakav je naš odnos prema tome. Ali vi ste mene rekli malo pre za brojeve, zašto se govori o brojevima, i onda ste krenuli o brojevima. Podaci ne govore tako precizno. Tačno je da je 90 i nepunih 95.000 je to broj oko kojeg su se saglasili svi, s tim što su brojevi malo drugačiji, oko 29.000 je Srba, ali sad to nije ni takođe najvažnije. Isti argument sam čuo u Sarajevu kada sam bio, to je: pa Srbi su ubijani vojnici. Pa čekajte, ko je ubijao te vojnike? Nenaoružani civili. Ko je ubijao te vojnike? A govorili su svi da nije bilo ozbiljne armije koja bi se tome suprotstavila na bilo koji način. Ali i sa tim nemam problema. Bio sam spreman i otišao sam u Srebrenicu, pognuo glavu pred nevinim srebreničkim žrtvama i nikakav problem sa tim nemam, da uvek to kažem i da uvek to istaknem, iako znam da to odnosi i popularnost i glasove u našoj zemlji. Ali isto tako, pitam i kada god pitam bilo koga u Bosni i Hercegovini, a šta je sa odredom El Mujahedin i šta je sa odsečenim srpskim glavama, ni jedan postupak ljudi nemate. Vodili su
dva ili tri puta protiv Sakuba, Mukljanina ili kako se već zove, nije važno i nikada ništa nije uspelo da se... Vučić, kad ste spomenuli Srebrenicu, samo kratko, šta je bilo s onim napadom? Na vas ili neko procesuira? Pa ništa nije bilo, to je sitnica, pustite, to ne mogu oni da procesuiraju. Jedan od tih napadača mi se javio, poslao mi je pismo i rekao, žao mi je što sam učestvovao u tome, eto, mislio sam, krv mi uzavrela, ja sam mu čak odgovorio i napisao, to je najmanji problem, tamo toliko mrtvih duša leži da je smešno da pričamo o takvim stvarima i smešno mi je da to pitanje ikada i pokrenem. Izvolite, gospodine Stasiević. Pa, ja bih malo vratio na ono što je premijer na početku rekao, a to je pomirenje i da Haški tribunal nije ispunio tu funkciju. To nema nikog sumnje da nije ispunio tu funkciju. Ja, međutim, sam bio skeptičan prema samoj toj ideji da taj sud treba da se bavi pomirenjem ili da pomirenje bude jedan od njegovih glavnih ciljeva. Zato što mislim da sudovi pre svega treba da dele pravdu, a sve ono drugo je tercijarno. Na kraju kraja zamislite da vas neko opljačka na ulici, uhvate čoveka, dobijete poziv za suđenje u svojstvu svedoka oštećenog i on je tamo i sudija otvori suđenje rečima. Cilj ovog procesa je da se vas dvojica sagledate svoju prošlost i da se pomirite i da odavde izađete kao prijatelj. Šta biste pomislili? Znači, ima dosta razloga zašto to Haški tribunal nije uspeo da uradi, ali ta pomirenja o kome se govori, to je vrlo složen. Ne treba to od suda očekivati. To je nešto što treba... Ali se očekivalo, zaista se očekivalo. Pa, dobro, da će... ali znate šta, ako je... Zvanični proklamovani cilj. Jedan od zvaničnih proklamovani cilj. Jeste, ali kažem, ja sam uvijek bio skeptičan prema tom delu. I drugo, ako imate nerealne očekivanja, a ja mislim su bila nerealna, onda ćete imati i nerealan... Onda ćete biti razočarani ishodom. Ali ono što... Mi smo svi prihvatili taj sud. Šta sad da kažemo, posle 20 neki godina nisu, ili šta god? Nisu, ali... Da, dobro. Ali ono što sam teo da ukažem, da je, znači, to pomirenje famozno o kome se toliko govori, to je nešto što ipak moramo mi da uradimo zajedno sa drugima i između soba. A kako se ovde, to radi? Evo kako se ne radi. Ne radi se tako da kada stigne osuđeni ratni zločinac, general Lazarević, koji je izdržao svoju kaznu, da ga dočekaju dva ministra iz vlade i da onda čujemo od jednog od tih ministara da ne znam da nije bio, da je on takav heroj, da treba maltene osnovne škole nazivati po njemu i da nije bilo njega da bi Kruševac danas bio, šta ja znam, deo Velike Albanije. Čovek je osuđen pravosnovno. Niko nije dovodi u pitanje ozbiljno taj zločin. Znači, kod nas se uporno, a to rade i neki delovi ove vlade, uporno od zločinaca pravi herojina. Onda nemojte se čuditi ako refleksno to rade i ovi sa druge strane. Ne kažem da je išta bolje. Da li mislite da je to u redu? To, evo, to je nešto što... Da li mislite da je to u redu? To je dobar argument, gospodine Vučiću. Da. Prvo, Dejan je vrlo inteligentan, samo što niko nije tražio da Haški tribunal pomjeri Radovana Karadžića i Aliju Izetbegovića ili Nasera Orića i Lukića. Nije to smisao. Smisao je bio da narodi razumiju šta se dogodilo i da narodi drugačije gledaju u budućnost. To Haški tribunal nije ispunio. I to nisu ispunile političke elite i to nije ispunila ni Evropska unija, ni Amerika, ni svi zajedno koji su na tome insistirali. Zato što je sve vreme to služilo za nametanje nečijih političkih interesa, a ne za uspostavljanje pravde. To je naravno moje mišljenje. Moguće je da ja nisam u pravu, ali mi se čini da činjenice to potvrđuju. Na vašu primjedbu oko dočeka generala Lazarevića, general Lazarević je osuđen na osnovu, kao što znate, komandne odgovornosti. Nije general Lazarević sam počinio bilo kakav zločin, niti je okrvavio ruke na takav način. Pri tome je general Lazarević dočekan uz 1000 puta manje pompe i bilo čega drugog nego bilo ko od onih koji su lično okrvavili ruke i koji su učestvovali u direktnom ubijanju civila, a da su to bili Srbi. I nikada se na takav način nije reagovalo, nama se prebacuju i takve stvari. General Lazarević je, da ljudi znaju, odgovoran za ratne zločine na Kosovu i Metohiji po odluci Haškog tribunala. A šta je general Lazarević radio? Ispunjavao svoje vojničke zadatke. Da li je on zaista učestvovao u ratnim zločinima? Sud je rekao tako, da se ja u to ne mešam.
Ali mešate se ako on dobija, ako ga vlada dočekuje praktično vlada, državne prvo, počaste i još mu se nudi navodno politički angažman. Državne počasti nisu postojale, državne počasti se zna šta su, državne počasti nisu bile, pokazana je državna pažnja. Dobro. I nisam si, tačno je, između državne pažnje i državnih počasti je ogromna razlika. Dobro, to je protokolarno pitanje. Ta, nije protokolarno, to je suštinsko pitanje. Sa druge strane, pokazana je državna pažnja prema našem građaninu, nisam siguran da iko u Srbiji misli da je general Lazarević stvarno zločinac, iko. Što se mene tiče, kao predsednik vlade, se ponašam kao legalista i poštujući određene odluke i možda se tu razlikuje ono što lično mislim u odnosu na to što kao predsednik vlade moram da činim. Ali mi nikada od toga nismo pravili cirkus. Mi nismo pravili filmove o tome. Kao što prave svi drugi, ne razmišljajući o tome koliko je Srba stradalo i na Petrovačkoj cesti, i u Okučanima, i u Kninu, i u Glini, i u Dvoru na Uni, i u svakom drugom mestu, i to im nimalo ne smeta. Nimalo ne smeta svima drugima. Ja neću da se poredim. Neću ići u to. Jer želim sa svim tim ljudima i da razgovaramo, samo hoću i da rešam. Stalno idemo u taj refleksni, a šta su oni nama, šta su oni nama za, vidite njih i vidite kako se oni ponašaju, šta su oni nama radili. Mi sa tim ne možemo da idemo ni u kakvo pomirenje, sa ili bez tribuna. Pravo ste, sam sam kriv za ovo što sam rekao, ali sam vam to rekao samo da bih vam pokazao da sam ja mogao da to primetim kod drugih isto onako kako vi to primećujete samo kod nas. I nikod kog drugog. Nije tačno, primećujem. Ok, mene se to tako učinilo. Ja mislim, ja sam zato predložio pre svega Bošnjacima. Jer mi sa Hrvatima, uz to da ostaje činjenica da je Oluja najveće i najteže etničko čišćenje posle Drugog svetskog rata na tlu savremene Evrope, dakle, šta god oni o tome govorili, dakle, mi imamo tu veliki problem u odnosu sa Bošnjacima. I mi to moramo da rešavamo. I zato želim da razgovaramo. I zato nisam hteo da razgovaramo o pravnim posledicama. Ja sam hteo da razgovaramo o tome možemo li mi zajedno u budućnosti. Možemo li da vidimo da Srbi poštuju Bosnu i Hercegovinu kao državu, a da Bosna i Hercegovina poštuje Republiku Srpsku kao entitet. Da se dogovorimo šta ćemo zajedno u budućnosti. Da mi to rešavamo između sebe. Da mi, kao što sam u stanju da odem i da pognem glavu pred žrtvama Srebrenice, da to urade i da pognu glavu pred makar onim odsečenim glavama, pred ocem Zdravka Jorgića koji dalje ne može da nađe svoga sina, telo svoga sina, koje je verovatno, da ne kažem te, pošto se otac uvijek nada i posle 20 godina da će dete da pronađe. Dakle, kako da vam kažem? Dakle, samo to tražimo. Mi tražimo, oni, neki od nas traže da dajemo političke i pravne ustupke, a ne traže naše iskreno ni žaljenje, ni kajanje. A mi sve što od njih tražimo, to je da pokažu poštovanje prema našim žrtvama. Ja sam se saglasio sa Karamarkovom izjavom pre neko veče. On je rekao, ono što tražimo od Srba, to je da poštuju naše hrvatske žrtve. Ja sam rekao, odlično, poštujemo hrvatske žrtve, to možete da vidite na svakom mestu. Samo što ono što mi od vas tražimo, a to je da isto to poštovanje vidimo prema srpskim žrtvama. Dobro, gospođo Kalinić, kad ste rekli da u pomirenje treba i uložiti. Da li je ovo o čemu je sad govorio premijer ono što treba uložiti? Mislim da je on uložio kada je otišao u Srebrenicu, da je to bilo lično i političko ulaganje i to je vredno. Dakle, to je to, jel? Ali, pa da, ima hiljadu drugih načina, a ima hiljadu stvari koje, sa kojima treba biti obazriv. Naprimer, kada on kaže, evo, nisu samo presude Gotovini i Perišiću, nego tu je Haradinaj i Orić. Pa kada je reč o Haradinaju, on nije bio optužen po komandnoj odgovornosti, on je bio optužen za neposredno direktno učešće. Pa onda treba pitati državne institucije Srbije zašto su bile tako slabe u podršci tužilaštvu Haškog tribunala. Izvinite, gospođo Kandić, ako možete samo bubicu mikrofon da podignete, tu vam je. Ali smo vas čuli, tu vam je bubica. Ako nisu ljudi čuli, gospođo Kandić je rekla da državni organi Srbije nisu pružili dovoljnu pomoć i podršku Haškom tribunalu da ima bolju, stabilniju i čvršću optužnicu protiv Haradine. Reč je o tome da je sama tužiteljica Karla Del Ponte u jednom trenutku rekla
da dokumentacija koju je podnela država Srbija je, ima nisku dokaznu vrednost. To znači, posle se prepričavalo o tome da Srbija nije predložila neke svedoke zato što i koristi za neke druge poslove, verovatno u vezi sa Kosovom, a predložila je neke inspektore koji su žrtve prepoznali kao one koji su ih tukli, batinali i odgovorni za kršenje ljudskih prava. Jasne. To je bio problem sa... I zato je Haradinej, tužilac u predmetu Haradinej je bio primoran da neke svedoke koji su bili svedoci tužilaštva, da ih onda proglasi neprijateljskim svedocima zato što su počeli da pričaju nešto drugo. Jasno. A kada je reč, molim vas, o Oriću i to da ovaj da znamo, Orić isto tako nije bio optužen, on je bio optužen za jedno ubistvo u policijskoj stanici i onda njegov najsnažniji svedok na suđenju je srpski dečak koji kaže da Orić me je doveo kod njega i tu sam boravio, on je naredio da se o meni brine i on je bio taj. Pa to je, moramo da govorimo sa činjenicama. Jasno. Samo izvinite, kad smo kod toga oko činjenica. Jasno, mi danas molim kolegu imamo, da mi samo pomogne. Veoma je važno, mi danas imamo žive svedoke koji govore o načinu na koji je ubijen sudija Slobodan Ilić. Reč je o selu Zalazije. Dakle, mi danas imamo, nije reč samo o porodici Jeremić, Luki Jeremiću, Marku Jeremiću, Radovanu Jeremiću, nije reč samo o Gojku Petroviću i Draganu Rakiću, već imamo ljude koji su precizno videli, koji su prošli policijska ispitivanja, sve istražne radnje koje smo predočili, to smo predočili drugima, da te ljude imamo žive, koji govore o tome šta se desilo, kako i na koji način su iskopane oči gospodinu Iliću i tako dalje. Nikome nije bilo ni dovoljno, ni potrebno, niti je ko želeo da sluša. Svaki put bih bio optužen da sam nekakav zlikovac koji takve stvari izgovaram. Ok, ako je to najlakše i ako treba da bude da samo mi budemo krivi, bolje je da mi prihvatimo da jesmo odgovorni za određene zločine nego da ih prikrivamo i da se ne takmičimo politički sa bilo čim. I to je bila suština moje poruke od pre neki dan. Ja sam siguran da još mnogo godina, mnogo vode će Savom i Dunamo proteći da bilo ko u Hrvatskoj razume kakav je zločin Oluja bila i koliko ljudi je bez svojih najmilijih ostalo i bez svojih kuća i domova ostalo. Isto će biti slučaj i u Bosni i Hercegovini, ali mi moramo sebe da pogledamo u oči i da pokažemo šta je to, šta su neki Srbi uradili drugima. I u tome moramo i bilo bi dobro da budemo ispred drugih, jer ćemo mi biti zdraviji, mi ćemo biti nacija koja će moći sebe da oslobodi, mi ćemo biti nacija koja će moći da gleda u budućnost. Pa da, ja sa tim nemam nikakav problem. Možda ponekad izgleda zato što ima određenih nelogičnosti, stvari koje ne mogu da razumem, pa šta ja da radim tu, to je... Ali upravo smo se sad zapleli u toliko slučajeva i brojeva i tako dalje. Da li je, gospodine Anastasijeviću, problem u stvari što niko na ovim prostorima nema osjećaj sad, kad je kraj mandata Haškog tribunala, da je dobio pravdu? Pa, ajte da malo skrenemo sa Haškog tribunala. Mislim da smo stvarno dovoljno vremena posvetili tome, malo što ste i sami to konstatovali, i da se vratimo na to šta mi možemo da uradimo. I ja se potpuno slažem sa premijerom da Srbija tu treba da prednjači i mislim da je Srbija dovoljno, bi trebalo bude dovoljno jaka i dovoljno velika da se sama suoči ne samo sa tuđim zločinima, nego i sa zločinima koji su rađeni u njeno ime. Da bi se to postiglo, potrebno je jedna ozbiljna debata na više nivoa, na društvenom nivou. E sad, problem je u tome što kod nas, nažalost, nijedna vlada posle Miloševića, nijedna vlada nije... davala okvir, nije pokušavala da takav jedan dijalog, društveni dijalog organizuje. Jer jedino vlast može da to uradi. Mislim, to što se, ne znam, nevladine organizacije i novinari sastaju po nekim tribinama i pričaju, dobro, to nema mnogo veze. Vlast treba da to, a nijedna vlada, počevši od prve Zorana Đinđića pa do ove sadašnje, nije se potrudila na tom planu. Ja se nadam da, evo, posle izbora, možda kad se stišaju malo strasti, da će se tome prići na jedan drugačiji, sistematičniji način. A mi smo sad ovo u situaciji da ne samo što svaki put stalno iznova raspravljamo da li je u Srebrenici uopšte bilo zločin ili nije bilo zločin, bilo je sad jedan
vrlo neprijatni incident na Fakultetu političkih nauka nedavno kad je bilo bukvalnog smejanja žrtvama Srebrenice. I to je bilo posmatrano i od strane organizatora tribine. Znači, ne može se tako razgovarati. Znate zašto nam se to dešava? Samo još da kažem. Ja mislim da znam zašto. Zato što političari u principu su svesni toga da pričati o svojim zločinima našim, tako reći, da generalizujem, ne donosi nikakve izborne poene i ne donosi glasove. Ljudima je ta tema neprijatna i onda bolje pričati, busati se u prsa junačka i vikati mi smo heroji i tako dalje. Ja se nadam da će gospodin Vučić... Ja mislim da to nije sasvim fair i mislim da je samo delimično tačno. Ovo što je Dejan rekao. Dakle, ja ću da vam ispričam sad nešto što je van svih uzusa i da vidite zašto sam ja ovo mislio. Možda i svog iskustva. Nama su u Drugom svjetskom ratu moj deda je bio jedan od najbogatijih ljudi kojeg nikada nisam vidio, nikada ga nije vidio ni moj otac. Imao je kamion, Dajc pre rata, možete da verujete šta je tu u Bugojnu u kojem su Srbi bili manjina od 20%. Sva zemlja do Aržana, skoro do Makarske je bila naša Vučića zemlja, šuma, livada, koliko hoćete. Ubile su Gustaše, ubile su skoro sve viđenije Vučiće, prvo su na najviđenije, najobrazovanije familije išli. I posle toga kod nas u familiji nema nikoga ko nema visoku stručnu spremu. I zato su i u ovom ratu poslednjem prvo naše kuće spalili u centru Čipuljića. Dakle, ja sam vaspitavan ceo život. Pokojna majka, kako smo je mi zvali, moja pokojna baka, ona je mene učila, ja sam bio zadojen tom vrstom najnegativnijeg odnosa, ne želim da kažem mržnjom, pretpostavljam da je bilo i toga. Ja sam dočekao, bio sam prvi koji se potukao sa njima. Prvi koji je uhapšen u Bugojnu. I dakle, sa sve lisicama na rukama vođen. I sa jednima i sa drugima. Pa i sa Hrvatima i sa Hrvatima i sa muslimanima. I sve smo mi tobož tražili neke druge razloge, ali to su bili pravi razlozi. Zašto sam ja ovo malo pre rekao? Da je važno za nas da gledamo u drugo. Da gledamo kako otvaramo fabrike. Da se radujemo ovome što sam rekao na početku. Ovakvom smanjenju deficita i prvom smanjenju, prvom kvartalu u kojem smanjujemo javni dug. Zato što je to nama nanosilo zlo. To je nama, dakle, takvo vrsto učenja, ja to vidim po svom detetu danas, vidim po tim klincima o kojima Dejan ali govori. Ali kako se to zaustavlja? Zato što mi moramo sebi da kažemo, ako mi, dakle, treba da štitimo svoju zemlju, treba da govorimo o tome, da štitimo naše žrtve, da branimo naše žrtve, da govorimo onome, da poštujemo naše žrtve, ma mi naše žrtve ne poštujemo. Mi ne samo da ne poštujemo tuđe, mi naše žrtve ne poštujemo. Mi ne znamo imena ovih ljudi koji su poginuli. Mi ih do danas nismo izbrojali. Mi do danas nismo izbrojali ni tačno koliko je mrtvih u NATO agresiji. To ćemo sada počnemo da radimo. Imaju različite definicije i različiti brojevi. Dakle, jer sam ja uzimao sad podatke šta je govorila prethodna vlada, šta je tad govorio MUP, šta je tad govorila vojska, šta su govorili svi drugi za civile. Dakle, i tako stvar, dalje. Da ne znamo koliko ljudi je poginulo. A da ne govorim da ne znamo koliko nam je Srba krajišnika stradalo, koliko svih drugih. Zato što mi nemamo nikakav tu odnos. Mi nemamo stvarni odnos ni prema svojim, a kamoli prema tuđim žrtvama. Ali ono što je još veći problem, što mi time pokazujemo da imamo neodgovoran odnos prema budućnosti, da su nam to tamo neki brojevi i da to uopšte nije važno. A to su ljudi. Namerno sam govorio ovde o pojedincima i izgovorio njihova imena. Šta ćete da kažete familiji izvesnog čoveka po prezimenu Vukas, koji je ubijen u opštini Novo Brdo, ako se ne varam, na Kosovu, izbeglice iz Krajine. Jedva je čovjek živu glavu sačuvao, ubijen je po dolasku međunarodnih snaga, verovatno su ga zabetonirali negde, još se ne zna tačno, ali tako pretpostavljaju neki svedoci o tome govore. To su živi ljudi, mi o tome ne znamo ništa, mi o tome ne pričamo. Za nas je što bolje, što pre i utoliko bolje da precizno kažemo šta je to, da precizno kažemo šta je to što je istina, da se ne smejemo tuđim žrtvama, jer to znači da nam ni do naših žrtava nije stalo. Ne možete da se smejete tuđim žrtvama. Ne možete se smejete kad odete u Hirošimu, kad ste u onom memorialnom parku, tamo čujete tišinu. Ne možeš da se smeješ u Potočarima. Ma koliko sam ja Srbin, i ma koliko smo mi bili u sukobima, i ma koliko 100 godina nismo žive razmenili sa muslimanima u Podrinju. Ne možeš da se smeješ. Kao što nije normalno ni njima da se smeju kada odu na neka od naših stratišta, a ima ih koliko hoćete, širom i Bosne i Hercegovine, Hrvatske,
Kosovo i Metohije i tako dalje. Pijetet nije sporan, ali mislim da mi, nažalost, nismo u stanju čak na mnogo mesta ni pijete da pokažemo. Nisu ni drugi, ali to što nisu drugi mi mnogo ne znači. Nadam se da ćemo mi biti u stanju da to pokažemo. I od ovoga nisam mogao da dobijem ni jedan glas, mogao sam samo da izgubim mnogo glasova. Tako da nije istina da se ljudi samo bore za glasove. Nastavit ćete, gospođo Kandić, samo da napravimo pauzu zbog reklama. Vraćamo se uskoro. Nastavljamo emisiju, pričali smo o tome da kada nema pravde, gospođo Kandić, onda je i pomirenje izuzetno daleko. Hteli ste reći, izvolite. Pa nije samo pravda taj neophodni uslov. Pravda... Ali je prvi, jel? Pa ne bih rekla da je prvi. Prvo je, moraju se znati imena žrtava. To je nešto, neki preduslov da bi uopšte taj proces pomirenja počeo. Krivična suđenja jesu važna. Ovo haška suđenja su važnije. Mi ćemo videti njihov značaj tokom vremena. Vidjet ćemo koliko su te činjenice bitne i da smo prvi put u istoriji da bude drugačije i da stvorimo garancije da ne bude ponavljanja zločina. Vi sad već drugi put govorite kao da je Haški sud neka ustanova koja skuplja arhivu za buduće generacije. Čekajte, svaki sud skupi... Ne, naravno. Neviđenu arhivu koju niko ne bi moglo, nijedna država ne bi mogla da skupi tu arhivu koju su oni skupili. I to je ono što je blago, što mi dobijamo i što će nam pomoći u tom procesu pomirenja. A za nas, savremenike? Ali nešto ima što moramo sami da radimo i što zavisi od nas. Pa evo, premijer je podržao upravo to imenovanje žrtava i utvrđivanje okolnosti pod kojima su civili i vojnici izgubili ove živote. Mislim da je to jedan strašno važan instrument koji može da pomogne to pomirenje. Ako budemo znali imena svih žrtava, 95.000 žrtava, i znali kako su izgubili smrt, pa jedan veliki korak će biti napravljen. Ali to nije lako, napraviti, zato što i tu ima političkog pristupa. Da li svi političari, rekla bih, više vole brojke nego imena? A mislim da je to imperativ. Dajte to preko regionalne komisije da utvrdimo, i mi ćemo sad kao koalicija pokušati da vidimo preko tog berlinskog procesa koji će ove godine biti u Parizu, da pokušamo da predstavimo tu ideju, tu su premijeri, da vidimo može li se dobiti ta konačno ta njihova volja. Tu je problem sada Hrvatska koja ne pripada Balkanu, odnosno, tako kaže, pa čak i ta prošlost negde je izgleda ne pripada. I to je to teško, ali to je najvažniji korak. Kada se budu znala imena, onda je svejedno, tu su imena Srba, tu su imena Albanaca, tu su imena Muslimana, tu su sva imena onih koji su izgubili život. Pa kad znamo okolnosti, onda formiramo taj stav kako ćemo se odnositi prema tome. Sve to pitanje ove vremena, ali dobro je da postoje organizacije nevladine koje rade na tome kako ta, eventualno ta komisija ne bi krenula od nula. Ajde bar malo da krenemo u budućnost. Kada premijer kaže da će sada se utvrđuju imena i broj žrtava u NATO bombardovanju, Fond za humanitarno pravo je imenom i prezimenom utvrdio svakog čoveka, svako dete, svaku ženu koja je izgubila život u napadima NATO. Prema tome, svako novo ime, ako mi nismo uspeli, i možda neko ime u vozu u Grdeličkoj klisuri, zato što je najteže, ima možda dvoje, troje identifikovanih, ali smo utvrdili da ima 460 Srba imenom i prezimenom, i to 205 civila, 255 pripadnika Vojske Jugoslavije i MUP-a, da je 250 Albanaca, i to 220 civila, 30 pripadnika OVK i 48 Roma, 28 civila, 20 pripadnika. Vlada Srbije ima pristup i tim podacima. Ukupno 758. Javni podaci, naravno. To je to ako... Zašto bismo hteli više? Zašto bismo hteli da govorimo hiljade i hiljade? Dobro je da nema više. Ovde ima samo jedan problem u ovome o čemu govori gospođa Kandić. Koji? Ja sam... Pa čini mi se da ste ga i vi primetili. Samo što izgleda niko to neće da kaže. Znate,
Pre nekoliko dana mi je gospođa Milić rekla, evo su ti brojevi koji su nešto različiti od ovih brojeva za NATO agresiju. Ja sam tada rekao, ne interesuju me brojevi. Da je samo Milica Rakić. Da je samo mala Sanja Zoranova i Vesnina. I da više niko nije stradao. Mnogo je i suviše. A onda sam shvatio stvari da su brojevi zabranjeni meni i zabranjeni Srbima kada treba da govorimo o nečemu drugom. Zato kada bi recimo neki Ivanišević krenuo da radi, a reč je o ozbiljnom čoveku, i da govori o brojevima u Srebrenici, onda bi mu rekli, e, iz Likovče jedan, ti što pričaš o Srebrenici, pričaš o brojevima, to su fašistički pristupi. A kada treba da se govori o srpskim žrtvama i gde ih nema toliki broj, onda je to nešto što je racionalno. Ja mislim da je ideja oko imena i prezimena najvažnija. Ali kad kažem oko imena i prezimena, da bude sve jedno, da li je Dragan i Aleksandar, ili je Stipe i Franjo, ili je Enes i Almir, da po tom pitanju ne pravimo razliku između imena i prezimena. Jer svako od njih ima i majku, neko ima sestru, brata, dete, oca, bilo koga, ili je imao. I ne postoji ništa važnije od toga. Ja sam tu ideju oko imena i prezimena, zna gospođa Kandić, podržao još ranije. Sve što mogu da uradim za to, to ću da uradim. Nikada neću da predstavljam žrtve većim nego što jesu, ali ni manjim nego što jesu. Samo nemojte da mi svi govorite o tome da ja pričam o brojevima, a na kraju se svede da svi drugi u stvari pričaju o brojevima, a da ja postavljam pitanja koja su vrlo logična. Znate, neko će da kaže Slobodan Ilić imao samo dva oka. Pa to je par očiju. Šta hoćete, nije to tako strašno. Izvinite, za mene je par očiju. Jezivije nego ne znam šta, što bih mogao na svetu da pomenem. Ili mnoge druge stvari. Dakle, ja prosto mislim da je tačno i ono o čemu smo malo pregovorili. Neki drugi narodi sada spremaju u svojim glavama, sanjaju ludačke snove o nekakvim osvetama. Ja hoću da Srbi ne sanjaju snove o osvetama. Samo hoću da ne sanjaju ono što sam i ja kao klinac sanjao. Samo hoću da se izborim da to neka nova deca ne sanjaju. Dobro. Dakle, to nije dobro, to je mnogo važno. Mladi ljudi u Srbiji, pre svega od 15 do 25 godina treba da znaju. Nema sreće u ratu. Podsjetit ću ih na Rudyarda Kiplinga i na njegovog sina. Bio je najveći zagovornik rata sa Nemcima. Govorio samo što pre da uđemo. Kad mu je sin poginuo, znate šta je rekao? A imali su pravo da ratuju protiv Nemaca i tekako. Rekao je, svi oni su žrtve očevih laži. Jel mislite da je moja, dakle, pošto znam sve, kroz to sam prošao, cela familija Vučić, da imam pravo da sutra u budućnosti bilo koga na bilo koji način vodim u to? Ne, ti ljudi treba razmišljati o poslu. A posao donose investicije, nove fabrike, to što smo zaustavili povećanje deficita, to što smo makar trenutno zaustavili povećanje javnog duga, pa ajde da pogledamo, ajde da se radujemo tome. O tome mislite, a ne o tome kako ćemo da se bijemo negde sa nekim i kako ćemo negde nekome glavu da odrubimo. Bolje je da mi ćemo da budemo zdraviji i uspešniji ako to budemo uspeli. Ja vidim da neki drugi, neću da govorim ko, ne mogu toga da se oslobode. Vidim da to imaju i znam da to znaju i ovo dvoje ljudi ovde, makar to ne govorili javno. E to je njihov problem, ja to ne mogu da promenim. Ajde mi sebe da rešimo da mi budemo uspešniji u budućnosti. Ali mi nismo sami na ovom prostoru, ajde, nameće se tema regionalna stabilnost. Stabilnost, gospodine Anastasijeviću, presude Haškog tribunala i uticaj na sve to. Evo sad, Bosna najavljuje reviziju tužbe, kaže se da verovatno toga neće ništa biti, mada u ovom danu kad mi pričamo ima nezvaničnih najava da će Hrvatska već lobira da zaustavi naš put u Evropsku uniju. Da, dakle, su zvanično rekli da imaju svoje uslove koji nemaju veze sa Haškim tribunalom i sa ovom presudom, ali imaju veze sa našim specijalnim sudom za ratne zločine. Oni traže da mi skinemo tu jurisdikciju. Znači da Srbija odustane od toga da goni za ratne zločine. Na celoj teritoriji Srbije. Da, van teritorije Srbije, a znamo da je li tokom većeg dela 90-ih. To je po meni nerazuman zahtev. Sad kako će u tim pregovorima, jer zaista Hrvatska kao članica Evropske unije u teoriji može da blokira Srbiju. E sad, da li će u praksi to primeniti, je zato što se u Savetu Evropske unije u principu svaka zemlja može da blokira gotovo sve, ali nije pametno to raditi, zato što ako se baš jako zainatite,
možda ćete biti u situaciji da vas onda ucenju nečim drugim. Hrvatska, ne verujem, ja lično ne verujem da Hrvatska može da zaustavi integracije Srbije, ali to ćemo još vidjeti. Sve toga oni nisu još jasno formulisali da li su ti njihovi zahtjevi odnose samo na otvaranje poglavlja 23 ili 24 ili na ili će blokirati ulazak Srbije, znači pred kraj pregovora, zatvaranje pregovora. Pa zato i, da, izvuči kao neka poluizjava iz revolta. Ali to je u svom slučaju moglo se očekivati, iako je Hrvatska govorila da od početka da će ona podržavati, imaju čak i sabor, ima deklaraciju, da će podržavati napore svih suseda, pa i Srbije. Ovaj, zna se da bilo je lako pretpostaviti da neće odoleti, pogotovo ne se ovako veoma desnom vladom. I tu se ove dve teme spajaju. Međutim, teo bih da kažem jednu stvar, a to je da u svim izveštajima Evropske komisije u zadnjih nekoliko godina Srbija dobija, i sad će ovo izgledati kao da ja hvalim gospodina Vučića i vladu, i da, u pravu, Srbija dobija jako mnogo pohvala zbog napora u regionalnoj saradnji i u pomirenju regiona. To je nešto što Evropska, što se u Briselu i tekako vidi. Da, ali kako je biti, izvolite gospođo Kandić. Što se tiče ovog zakona, ja mislim da je vrlo važno da Srbija promeni zakon. To je zakon koji mnogima smeta, godinama se to pominje. Ne može Srbija da pretenduje da je nadležna i da je u njenoj nadležnosti svi ratni zločini na celoj teritoriji. Ne traži se samo taj zakon, traži se i prvenstveno taj zakon, veće prava za hrvatsku manjinu i tako dalje. To je nešto drugo, to je, ali ovaj zakon je, i mislim da je to bilo razgovora među državnim organima jedne i druge države, da taj zakon mora da se izmeni. I mislim da je to vrlo dobro da se taj zakon izmeni. On će dosta da menja odnose između Srbije i Hrvatske, bar kad se tiče tog nivoa procesuiranja ratnih zločina. Ono što je bitno, premijerov stav u odnosu na Šešeljevu presudu ipak je vrlo dobar. Nije jednostavno ustati i reći, stati pred kamere i to odmah sledeće dana i kaže projekat Velike Srbije je štetan za Srbiju, za budućnost i to nikada neće biti politika vlade Srbije. Nasuprot tome stoji presuda sudija Antoneti koji kaže da je to bio politički cilj. Znači, vlada i u ime vlade premijer kaže da ta zapravo, da politika ponovno Velike Srbije nikada neće biti ovde nastavljena i on priznaje da je ta politika bila jednostavno štetna bez obzira da li je, što je on u tome učestvovao, on to priznaje i kaže. I mislim da to da je to vrlo važno isticati, ali nisu neke reakcije dobre, bar u kontekstu kako graditi to pomirenje. Ja sam videla, bila šokirana, premijer je to pomenuo i rekao je, ogradio se i vrlo je onako kritički bio prema tome kako se Šešeljeva presuda proslavila, da tako kažem, u Srebrenici kada su automobilima proslavljali pobedu i vikali ponovo ćemo klati. Ali njegova reakcija je bila vrlo dobra i upravo u tom kontekstu, u nekom pomirenju, važna. A kako je naš dnevni list Politika, ovako je reagovao i kaže, srpska strana nije ostala dužna, nego je organizovala povike po Srebrenici i ponovo ćemo klati. Da li to jedna dnevna novina, kao što je Politika, sme uopšte na prvoj strani tako nešto da napiše? Gospodine Vučiću, šta ako može... Ako sam da odgovorim oko ovog zakona i oko evropskog puta Srbije, dakle... Naravno da pozicija Srbije nije laka. I ja, kada slušam poslednjih dana u neke kasne noćne sate, razne neke reprize, vesti, emisija, već vi znate kako to prepisujete oko ponoći i kako to izgleda. I onda vidim svakojaka čuda ko šta nudi i ko šta priča. I čudom se načudim. Ali ja nisam saglasan sa gospođom Kandić oko ovog zakona, zato što ljudi moraju da razumiju zašto takav zakon postoji. To je bila namera zakonopisca i zakonotvorca sledeća. Da omogući
da Srbi, koje, a to je bilo, sukobi su nastali na teritoriji Velike Jugoslavije, koja je bila međunarodno pravno priznata, da ne možemo da damo prednost u jurisdikciji u određenim slučajevima onima kojima je tek naknadno priznato pravo na odcepljenje od strane prvo međunarodne zajednice, a kasnije i od Savezne Republike Jugoslavije, odnosno Srbije i tako dalje. Dakle, sa druge strane imamo slučaj da mi danas ne znamo ko su Srbi koji su optuženi, čak ni ko su osuđeni. A ni blizu ne znamo ko su optuženi. Pa generala Đukića su uhapsili u Crnoj Gori. Mi smo tražili da nam ga izruče. Crna Gora ga izručila Hrvatskoj. Da niko, čovjek nikad ne bi otišao u Crnu Goru, ne bi to sebi dozvolio. Niko ne zna o čemu se radi. Imaju nekakve optužnice koje možete zovete tajnim, zapečaćenim, ovakvim, onakvim. Niko ih ne zna. Oni ih znaju. Mi ih nemamo. Mi smo, oni su, ceo postupak je pokrenut zbog slučaja Veljka Marića. Dakle, da objasnimo javnosti o čemu se radi. Da. Zbog slučaja Veljka Marića. Mi smo pokazali kao jedan gest, humanitarni čin, kao dobar gest prema hrvatskoj vladi. Ej, ajte, molim vas, evo, izvolite, gospodina Marića, on je osuđenik, neka služi kaznu kod vas u vašim zatvorima. Uradili smo to tiho kao jedan prijateljski gest. Kao nešto, to nije naišlo ni na prijateljsku pažnju i odobravanje. Da ne ulazim sad u priču o Aleksandru Lazareviću, o dolasku u Srbiju, o našim zahtevima i tako dalje. Dakle, hoću samo vam kažem da je to malo komplikovanije pitanje. Na to nam dolazi pitanje da mi obezbedimo mesto jednom hrvatskom poslaniku u Skupštini Srbije. A to je, ljudi, i po brojevima o kojima govorimo, apsolutno nemoguće. Dakle, da negiramo i da zaboravimo, a nemoguće i ne smemo da zaboravimo najteže etničko čišćenje posle Drugog svetskog rata, apsolutno najteže, ne možete da ga poredite sa bilo kojim drugim. Imate takozvana interno raseljena lica po raznim teritorijama gde ih imate veći broj koji su napustili svoje ognjišta, ali se naselili na teritoriji iste države. Ali progon jednog naroda iz te države, ne postoji veće etničko čišćenje posle Drugog svetskog rata. Dakle, mi sa svim tim imamo i dalje u Hrvatskoj, koja je dvostruko manja nego što je Srbija po broju stanovnika, 4 puta više Srba nego što ima Hrvata u Srbiji. Ja vas samo pitam, kako mislite, u svo poštovanje, starao sam se i borio sam se da na hrvatskom jeziku dobiju udžbenike. Čak sam jedan put na vladi rekao, nemojte više da izmišljate probleme i nemojte da mi pravite probleme, platit ću iz svog džepa, to je toliko sitno, za 2 škole je trebalo udžbenici se nabave. I onda su to rešili. Dakle, nikakav problem nemam sa svim pravima, ali nemojte da nam pravite poistovećivanje oko svega gde ne možete da napravite poistovećivanje. Dobro, ako su ti uslovi nemogući, koji se zahtevaju pa ne mogu, iz Hrvatske, neki su uslovi nemogući. Evo, onda će to biti najveći problem. Pogledaćemo još jedan put pa da to vidimo. Ali ja se nadam, Dejan je pomenuo, znate, da se nama šetaju ovde crnokošuljaši na različite načine. Ja ću to uvek dosudim, kao što sam osudio. Kao što sam osudio svaki put te koji se na takav način pojave. I na svaki način koji pokušaju. Ali oni su predovali ljudi, ustaše, crnokošuljaše, dali im zvaničnu dozvolu da se šetaju po Ilici i Trgu Bana Jelačića. To je u Srbiji, ja da vam kažem, nemoguće. I ja sam ponosan na to. Fašizam u Srbiji neće niko da slavi. I to je stvar koju vam garantujem. Dakle, i to jeste razlika. Da li će da nam pravi problem? Pa dobro, pravite problem. Postoje stvari koje mi možemo, postoje stvari koje ne možemo. Da ne možemo da dozvolimo da neko ni podaštava i ponižava Srbiju, pa ni Hrvatskoj, ne možemo nikome drugom. Da li želimo dobre i prijateljske odnose? Želimo. Ja hoću da razgovaram sa njima. Hoću uvek da razgovaram sa njima. Uvek. Nijednu ružnu reč niste čuli da sam rekao. Samo nemojte da nam svakoga dana držite pridike zato što vam je to potrebno iz ne znam kog razloga. Neću da pominjem. Mi ljudi, oni su uveli protiv nas ekonomske sankcije, zbog čega? Možete li da mi objasnite, vas dvoje, zbog čega su uveli ekonomske sankcije protiv nas prošle godine, koje su trajale 5 dana? Ni zbog čega, zbog toga šaraj, brate, malo ovamo, šaraj, brate, malo onamo. Pa što ti nisi šaro posle toga? Ja, znamo kako se to završilo. I zahvaljujući Evropskoj uniji i ugledu Srbije i podršci Angele Merkel, što ljudi treba da znaju, podršci cele Evropske unije, mi smo iz toga izašli, ne mogu da kažem kao pobednici, jer tu pobednika nema, ali izašli smo i ajde, nastavljen je taj posao kako treba da ide. A da li tako nešto može da usledi od nove vlade Hrvatske? Ja se nadam da ne i ja ću uskoro uputiti zahtev da se, ukoliko
slučajno dobijem poverenja naroda, uputiću zahtevi predsedniku vlade i potpredsedniku vlade Hrvatske da sa njima otvoreno razgovaramo o svemu. Ne biram ni vreme ni mesto, meni je to potpuno svejedno. I na najotvoreniji način o svemu da razgovaramo, jer odnos između Hrvata, Srba, Bošnjaka i Albanaca mora da bude drugačiji i usmeren na budućnost. Ljudi koji to ne razumeju, ljudi koji ne shvataju da mi samo zajedno i dobrim odnosima u regionu možemo da imamo bolje ekonomije, da možemo da napredujemo. Ti ljudi ništa ne znaju o budućnosti. Ti ljudi ništa ne znaju o ekonomiji našoj, ti ljudi ništa ne znaju o bilo čemu drugom. Da li ti ljudi znaju sa kim imamo najveći trgovinski suficit? Da li ti ljudi znaju kome mi svoju robu možemo da prodajemo ili ne? Dakle, prosto da te naše strasti negde stišamo, da gledamo u budućnosti, ja mislim da onda te rezultate možemo postignemo. A da će biti lako, neće biti lako, imao bih i drugih stvari, ja kažem, ali kao predsednik vlade, još uvek, još svakako nekoliko nedelja, dakle, ne smemo o tome i neću o tome čak ne da govorim. A kako izgledaju stvari u Briselu, Dejane? Da li su sad ove izjave koje čujemo i iz Bosne i iz Hrvatske realne ili postoji diplomatski neki put koji će biti lakše reći? Objektivno, Srbija je tu u težoj situaciji zbog toga što je Hrvatska članica Evropske unije i kao takva ima više prava nego nego Srbija koja je tek, jeli, zemlja kandidat. Nisam siguran, međutim, da li bi da se stvari obrnule, čak sam pisao nešto o tome, da je Hrvatska kandidat, da je Srbija član, da li Srbija ne bi imala neke bilateralne zahteve da bi, jeli, otvarila. Šta bi bilo kad bi bilo, ali da, ta pitanja bi bilo, da. Ali to što je, šta bi bilo. Činjenica je da ta praksa blokiranja i ocenjivanja zbog bilateralnih stvari na putu evropskih integracija nije nešto što je Hrvatska izmislila i nije, mada se, jeli, to je kao u principu ne bi trebalo se radi, ali skoro svi to radi. Grčka blokira Makedoniju, Kipar je uspeo da blokira viznu liberalizaciju za Tursku i Rumunija je pokušala da nas blokira da status kandidata zbog položaja vlaške manjine pre par godina. Tako da se to, nažalost... Ili je Kipar zamoljen da blokira, ali dobro, da sad ne ulazimo u to. U svakom slučaju, da, moguće i to u ovom slučaju sam sklon da vam verujem. Znači, to je nešto što se radi. Međutim, nas čeka još jedno 4-5 godina teških pregovora sa Evropskom unijom i prosto jedini način na koji ja mislim da to treba sad pristupati tome je, znači, idemo korak po korak, jedna barijera po jednu barijeru i ne treba gledati mnogo daleko u budućnost, iako treba, jeli, da se okrenemo u budućnost, zato što je budućnost delo jako mutno, bar meni deluje. Ova Evropa, kakva danas izgleda Evropska unija, nije ona Evropa u kojoj sam ja otišao pre 4 godine kao dopisnik. Mnogo su stvari se sada zapetljile i mnogo su stvari neizvesnije na celom kontinentu, pa i onako hoćete i u svetu, nego što su bile. Međutim, mi kao zemlja koja teži članstvo Evropske unije imamo relativno konkretne zadatke pred sobom, konkretne ciljeve i, znate, to vam je sad kao da na prvoj godini studija razmišljate o tome kako ćete da spremete diplomski. Za sada mi još uvek nismo ni došli do diplomskog. Dobro, ali gospodin Vučić, vama ne bi trebalo da izgleda mutno sledeće 4 godine. Pravo je ovo što je, nisu pitni u 4 godine. Nije jasna situacija kako će da izgleda Evropska unija. Ali pri tom uopšte ne podilazim onima koji svakoga dana lupaju gluposti o tome kako je Evropa propala i kako su svi propali, a samo mi treba napravimo sad ne znam kakve saveze pa ćemo da rešimo sve probleme i tako dalje. Dakle, kad odete u Brisel, a Dejan je prisustvovao tamo, mislim, nekoliko sastanaka na kojima sam i bio, gde je bio širi format, gde dođu od Merkelove do svih evropskih lidera, ja sam korektan čovjek i nikada ne iznosim detalje sa tih sastanaka, ali vi vidite da su i neki od evropskih lidera doživljavali Srbiju više kao evropsku zemlju nego neke druge zemlje. Predstavnici pojedinih zemalja dođu, čitaju novine, drugi ima lokalne izbore, izađe napolje, više se i ne vrati. Ovaj treći pet puta ga pitaju koliko ljudi možeš da primiš, koliko izbjeglica možeš da primiš. On kaže, moram da se konsultujem 15 minuta. Kaže, s kim da se konsultuješ, ti si premijer, ti donosiš odluke, narod te je zato izabrao da donosiš teške odluke. Vrati se posle 20 minuta, kaže, ma kakve, treba mi 15 dana da donesem. Šta će žena, ona koja se borila za Evropu, samo kaže, vrati se kući i ne može to ni da se izvede. Dakle, tačno je da ima bezbroj problema,
Tačno je da se ne zna kako će to da izgleda, ali ovo što mi radimo, mi hoćemo da pripadamo boljem tipu društva. Mi hoćemo to zbog sebe da uradimo. Nisam oko Hrvatske odgovorio. Oko priče o nestalim osobama, što je takođe ono što stalno pominju. Oni ljudi zaboravljaju što sam im ja rekao u Zagrebu, što su mi Pupovac i ja, čini mi se, prvi put rekli, ali vi kad govorite o tome, više je Srba nestalih nego Hrvata. Ali oni to računaju kao Srbe iz Krajine, pa govore kao da su to njihovi građani. Dakle, ljudi treba da znaju i kad pričamo o nestalim osobama, da je više Srba koji se vode kao nestali nego Hrvati. Dakle, to vam pokazuje da tu postoji nekakav politički prefiks od kojeg ajde bolje da se sklonite. Ja kad sam to rekao, oni su me gledali u čudu, mislili su da sam pomalo lud u Zagrebu. Inače sam rekao istinu, da znate. Kad je bila inauguracija Kolinde Grabar-Kitarović, ja sam to prvi put pred svim hrvatskim medijima govorio, mala je razlika do duše u brojevima, ali vam samo kažem da je to suština i činjenica. Što se Evrope tiče, naše je da mi sebe promenimo, da mi izgledamo drugačije. Znate, kad smo pre godinu i po dana krenuli u sporazum sa MMF-om, svi su ljudi bili, joj, gde su nam te 3 godine, koliko traje taj sporazum. A danas, ja s ponosom mogu da gledam u to i da kažem, Svetska banka je došla, Ellen Goldstein je danas rekla da sve zemlje u regionu sada traže da određene stvari Zapadnog Balkana, od onoga što smo mi naučili od Svetske banke i MMF-a, da odavde uzmu. Dakle, i kada to čujete, onda jeste ponosni, ali nama treba još mnogo rada, još mnogo onoga o čemu je i Dejan govorio, deo onoga o čemu je Nataša govorila, dakle, da vidimo šta je to, ljudi, što mi treba još da uradimo. A mnogo toga je pred nama. A ono što je pred nama... Da mi to svoje uradimo, pa da onda vidimo šta će 2019. 2020. da bude, a mi ćemo svakako biti bogatiji i uspešniji. Da. A šta će s Evropom da bude, neću da licitiram, samo vidim da postoji sve veći egoizam, sve manje brige za zajedništvo i solidarnost, ali ne zaboravite da postoje veliki zajednički interesi i da to neće ići taj raspad tako lako kako neki predviđaju, jer bi mnoge velike evropske sile, ali i Sjedinjene države, mnogo izgubile raspadom Evropske unije. I to ljudi moraju da računaju da ta igra nije tako laka kako im to izgleda svakog dana na televiziji. Da li nas čeka NATO na tom putu? Niko nam to nikada nije postavio. Mi imamo korektne odnose i sa NATO-om i sa ODKB-om, sa svima. Dobro sarađujemo kroz program Partnerstvo za mir, kao što to rade i Rusija i Belorusija i Jermenija i mnoge druge zemlje. Mi imamo, tu čini mi se da je važno da imate od, ne razumijem šta je smisao nekih koji to kritikuju. Oni hoće da imamo neprijateljske odnose sa NATO-om. Ja neću da imamo neprijateljske odnose sa NATO-om. Ja ode... Ne, nego da li je moguće otići moguće, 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 apsolutno. Niko nam to nije, imate i Austriju, imate, nije to problem, niko nam to ni ne nameće. Oni su vrlo pošteni. Stoltenberg ovde kada je bio nedvosmisleno je rekao, to je vaša stvar. Mi smo rekli, imamo skupštinsku deklaraciju, ali ja ovde postavljam jedno pitanje, tim usijanim glavama, evo da izgubim još koji glas, da Deja ne može da mi prebacuje da se borimo populistički ili ne znam kako. Ja pitam te usijane glave, jel hoćete opet da ratujemo? Ja ću da odem taj. I za razliku od vas koji niste smeli da kažete da je NATO agresija, nego ste uvek izmišljali neke eufemizme da to izbegnete. Ja to smem da kažem. I to smem da kažem svakom iz NATO-a i u lice. Ali takođe, ja smem da kažem svakom Srbinu u lice da neću da vodim Srbiju nikada i da neću da učestvujem u sukobu sa NATO-om. Da je bolje da sa njima idemo u mirovne operacije širom sveta, da je bolje da od njih učimo, da je bolje da sa njima sarađujemo, kao što sarađujemo i sa Rusima i sa svima drugima. Pa da, ali iz Rusije nismo videli baš nasmeje na lice. A šta ja da radim? Hoćete li da vodim zemlju koja treba da bude ili da budu nasmejani jedan put u Americi, jedan put u Briselu, jedan put u Rusiji? Mene interesuje da građani Srbije budu nasmejani. Mi smo suverena i nezavisna zemlja. Naše je da vodimo zemlju, da vodimo Srbiju, a ne da budemo bilo čija kolonija, da nekog treba da nasmeje, a nekog da zasmeje. To me uopšte ne interesuje. Moje je, i zato još jedno, molba, ne mogu to da nazovem upozorenje, molba mladim ljudima, klincima, kako god hoćete. Ko Boga vas molim, poštujte svoju strast. Strast je od nas napravila i veliki narod, ali ajde da stvari uravnotežimo na racionalnom nivou. To će Srbiju da dovede u nivo razvijenih evropskih zemalja. A samo strast, plašim se da će da nas odvede na stramputicu. I samo neka ljudi objektivno i ozbiljno o tome razmišljaju. Kao i oni koji mi pričaju gluposti,
nećemo u Evropsku uniju, ali zato ćemo evropske investitore. Nemojte da lažete narod. Nemojte da lažete narod. Neće vam doći ni jedna nemačka fabrika onog sekunda kada kažete mi nećemo u Evropsku uniju. A to je 30.000 zaposlenih danas. Sa kooperantima ko zna koliko. Italija, to je 35.000 zaposlenih. Da vam kažem da će isto to da uradi i Austrija. Da će isto to da uradi i Japan i Koreja. I Koreja sa Jurom i Japan sa Panasonicom i sa drugim kompanijama koje sada dolaze u našu zemlju. Ta kamata ili kako već koju smo namenili da treba da dođe u Šabac. Nije ni važno, pogrešio sam ime. Dakle, hoću da vam kažem, to je suština, to ljudi treba da znaju. A da vas pitamo, gde ćemo to da izvezemo? Pošto mi stalno pričaju kako treba samo našima dajemo. Gde ćemo da izvezemo ako ne u Evropsku uniju? 64% robe izvozimo u Evropsku uniju. A ostatak nam je region. Da. 25% nam je region. I šta ćemo onda? I kakve su to besmislene priče? Ali dobro, priče, a da se vraćamo na početak, onda nam treba pomirenje, je li tako? Trebaju nam normalni odnosi, treba nam iskreni razgovor. Pomirenje neće doći odmah, ali nam trebaju normalni odnosi, iskreni, otvoren razgovor. Zato je Srbija spremna, ma kako se to nekima ne sviđalo, i bit ćemo uvek otvoreni za to. I zato mislim da je važno, mislim da je važan za nas dubinski odnos sa Bošnjacima, a ovako dubinski, strašno, strašno važan, ključni odnos možda, a ovako rekao bih na malo širem planu, to su odnosi sa Hrvatima i sa Albanijom. Dakle, mislim da je to, Albanija je, Albanci su i po veličini postali drugi narod na Zapadnom Balkanu, jer ja ne mogu Hrvatsku da izbrišem sa Zapadnog Balkana i smešno mi je to što rade sad u Evropskoj uniji, brišući je sa Zapadnog Balkana. Da. Umirem od smeha kad mi objašnjavaju da, ne znam, Vukovar nije na Zapadnom Balkanu, a Bihać jeste, znate. Na to se umire od smeha. Ali na to ja se samo smete kao što se smeju na tu priču, na tu priču da Hrvatska nije balkanska zemlja, nego je srednje evropska, mediteranska. Mislim, geografija je geografija. I, mislim, samo, nekoliko geografija. Dana, samo nekoliko dana nakon što je Hrvatska zvanično proklamovala to da više nije balkanska, nego, i da nema više regiona, nego se sad to kaže susjedstvo, njihova predstavnici najviše su otišli na konferenciju u Zapadnom Balkanu, mislim u Londonu, na kojoj lepo piše Zapadni Balkan. I sigurno nisu tamo bili pozvani kao evropska zemlja. Mislim, ja bih htio nešto drugo kažem kad je, znači, treba da razgovaramo. Ja mislim da treba da razgovaramo iznutra. Ono što je mene i unutra, ne samo, znači, sa Bošnjacima, Hrvatima i tako dalje. Ono što mislim da imamo ozbiljan problem sa nivom na koji se ovdje u Srbiji vodi dijalog politički na bilo koju temu, uključujući i na sve političke teme. Ono što je mene, kad sam došao, posle, kažem, dosta ipak vremena provedenog u zemlji i u gradu u kome se, bar koliko sam ja mogao da vidim, ne znam, sve što se dešava iza zatvorenih vrata, vrlo retko koristi povišen ton, vrlo retko se udara u sto, vrlo se pazi šta se u dijalogu govori. To je jedna kultura koja, ja se bojim, ovde strašno, dijaloga koja ovde strašno nedostaje. I takođe, mogu sasvim otvoreno kažem da smo upravo iz stranke u kojoj je premijer često imali prilike, ja da vidim onako prilično ružan način obraćanja, ne bi sad dolazio u direktne primjere. I usput bih trebalo da iskoristim pitanje. Gospodin Vučić je u ranim prilikama dok je bio u opoziciji često tražio, kritikovao tadašnju vlast što nije, ne izbegava TV duele da tokom izborne kampanje. Tako da me zanima da li će biti, da li ćete se pred kamerama, kao što sad sedite sa nama, razgovarati sa liderima ostalih stranaka ili koji utiču na Pajtić, znao Dačić sam, koji ide zasebno. Volio bih jako da vidim, na primjer, ja, polemiku između vas i Dačića. Znao sam ja i hvala vam, Dejane, na tome što ste morali da iskažete svoj politički animozitet prema stranci koju vodim, iako sam očekivao... Ne da kažem da su da druge bude mnogo bolje, ali vi ste, vi kao vladajuća stranka imate veću odgovornost. Na to sam mislio. Znači, ne radi se vam. Odmah da kažem da se ne radi o animozitetu. Samo još da me pustite da odgovorim. Dakle, mislio sam da govorim o državi i o nekim drugim stvarima i mislio sam da emisija nema veze sa izborima, ali ću vam reći. Ja sam nekim stvarima nezadovoljan, a neke stvari sam veoma ponosan. Ponosan sam na činjenicu da u ovoj kampanji čini mi se da nikada mirnija nije bila. Da nije bilo ovoga u Zubinom Potoku kao ozbiljne stvari i one lakrdije oko Đerma, ni jednog incidenta nije bilo.
Što nikada nije bio slučaj. Ne zaboravite da samo u lokalnim izborima u pojedinim beogradskim opštinama smo na jednom, na nivou jednog dana imali više razbijenih glava i više incidenata nego što sada imamo u poslednjih stotinu dana. To je dobro za Srbiju. Kako to dobro je, dobro je da je dijalog, to znači da su svi negde dobro razumeli šta je demokratija i kako bi trebalo da se ponašamo. Sa druge strane, što se tiče duela, svako večer imate duele. U ovo vreme dok smo mi ovde imali ste političke duele na dve druge televizije. Na RTS-u četiri emisije imate na nedeljnom nivou duelima. Ako sam u pitanju ja kao predsednik vlade, drago mi je da se svi sete kada sam ja u pitanju, a nikada se nisu setili ranije, kao što se nisu setili da primete kakve smo spotove imali 2012. i protiv Tome Nikolića i protiv SNS-a. Danas takvih spotova nema ni protiv koga, na šta sam takođe ponosan. Dobro, to dakle, se primeti. Primeti se. To ste vi sad primetili kad sam ja rekao, niko drugi nije. Ali nevezano za to. Dakle, ja želim samo da vam kažem, ja nemam problem sa tim. Samo ne znam koga bih izabrao. Jer ako idem protiv šestorice ljudi, kako stvari danas stoje, to bi značilo da imate šest puta protiv vlade više vremena nego za vladu, što nije baš realno. Koga da izaberem ili da idem sa svih šest, složit ćete se, ne priliči i teško da bih mogao da radim neki svoj posao. Ali ja ću naći načina da ne izbegnem tako nešto, zato što mislim da je svakome jasno da se ne samo ne plašim, već mi se čini da možda ne umem to da iznesem kako oni umeju. Sigurno da nemam tu vrstu šarma i harizme kako oni imaju. Ali sam ubeđen da imamo ozbiljnije argumente, deo ozbiljnijih rezultata i ozbiljan plan i program za budućnost. Tako da nemojte da brinete, mislim da je neko organizovao nešto slično i da će do kraja kampanije i to biti slučaj. Tako da, ako ništa drugo, sebe ne smatram kukavicom i ne brinem i ne mislim da treba da štitim bilo kakve glasove. Naprotiv, mislim da ljudi treba da imaju punu slobodu izbora i da donesu odluku o svojoj budućnosti. Tako da, ajmo da ne zaboravimo Kosovo, izbori nisu neka tema. Pa nisam je ja pokrenuo, Dejan. Ali dobro, sve, apsolutno je sve povezano. Što se Kosova tiče, premijer je bio prilično jasan, bar tokom jučerašnjeg. Mislite na ratne zločine? Pa ne mislim, uopšte na Kosovo. Briselski dijalog. Da. Da, što se toga tiče, to nama ide vrlo teško zbog toga što nije ispunjen briselski sporazum. 6 tačaka od 15 tačaka, 40% je zajednica srpskih opština. Danas je bio sastanak u Beču. Pa težak sastanak, mislim, zato što sad to je... Imaju interne probleme. Ja mislim da ćemo... Mi smo spremni da idemo u nastavak dijaloga u svakom trenutku i da radimo na tome. Ono što je problem za nas, to je... Što mogu otvoreno sad da vam kažem, što ja očekujem da tek posle izbora u Prištini, posle izbora u Prištini, jer sad će Hašim verovatno da radi na slabljenju Mustafe, da se ode na izbore i tek posle toga sa nekom njihovom vladom koja će da ima puni legitimitet i kada se oslobode ovih ekstremista koji bacaju svakoga dana ili neko kada se oslobode, kogoda vlada, nama je to potpuno sve jedno, dakle, mi smo spremni da taj dijalog nastavimo, ali mi se prosto čini da pre toga bi bilo dobro da postignemo da se ispuni nešto od onoga do čega smo već stigli. Realno, kad mislite da može to da se normalizuje? Zato je strašno važno da imate stabilne vlade. Zato je strašno važno da imate jake i stabilne vlade. Ali mislim da to ljudi znaju i primećuju. Ja mislim da tu postoji dobri rezultati, a ti rezultati su pre svega u tome da se Srbi osjećaju bezbednije. Pogledajte broj incidenata u 2015. u odnosu na recimo 2010. pa ćete videti da je mnogo manje Srba stradalo i u tučama i u napadima i u mnogo čemu drugom, samo što to ljudi ne vole da govore. To ne volimo ni mi u Srbiji da govorimo. Ipak se nešto uradilo i kroz taj proces dijaloga. Ipak smo negde neku drugačiju atmosferu postigli. I ovo je sad najnepopularnije, ali je to tačno. I opet tako da ćemo sa tim da nastavimo. Upleli malo u prošlost. Recite mi za kraj po jedno pitanje, gospođo Kandić. Sud za ratne zločine OVK, kad ste već spomenuli Kosovo. Pa mislite li da će doneti pravdu? Ili možda zakomplikovati odnose? Ne. Mislim da sud za ratne zločine OVK je jedan od instrumenata i da ni Amerikanaca te ideje, te inicijative i osnivanja toga ne bi bilo, jer nije jednostavno albansku zajednicu, albanske državne institucije
ubediti u to da treba da glasaju i da podrže osnivanje jednog suda, kada sa druge strane vide da, da suđenje u Srbiji gotovo nikako ne ide. I mislim da je to veliki zapravo korak koji je međunarodna zajednica, pre svega Amerika, napravila i da, da Albanci, albanske institucije to podržavaju. Naravno da neka pravda doći će i suđenjima pred tim sudom, ali ta suđenja će biti stalno poređena sa onim što se događa u Srbiji. A u Srbiji se događa to da mi posle 15 godina imamo otkrivanje masovnih grobnica, da je načelnik generalštaba, general koji je bio komandant 37. motorizovane brigade, na čijoj teritoriji u nadležnosti njegove za vreme rata bila, su ljudi ubijeni i tela, posmrtni ostaci nađeni, su zapravo oni koji su ubijeni u operacijama i u pitanju su civili. E pa sad moje pitanje je, evo, za premijera. On nije birao, niti je ova vlada postavljala, niti je načelnika generalštaba. Ali eto, pitanje i volela bih da čujem kako imamo masovnu grobnicu, znate, te su porodice neke 15-16 godina čekaju da čuju kao što srpske porodice. Jel treba da držimo masovne grobnice u Beogradu? Jel treba načelnik generalštaba da bude taj koji je vodio tu brigadu, čiji su pripadnici nedvosmisleno, i to postoje dokaze za to, da su ubili albanske seljake i ovde ih sakrili, sklonili i 15 godina ćute? Kažete, molim se. Ja mislim da je, ja ne mogu, naravno, nisam držao sveću bilo kome, ali ja mislim da vi imate postupak sudski po tužbi generala Dikovića. To je parnica. Pa znate, ako je parnica... Zamislite pravdu da vam bude oslobođen ovaj, da ja budem optužen, ali ako se ne varam, jedan general, pa parnica. Krivično delo za koje ga optužujete goni se ex officio po službenoj dužnosti, dakle, a nisam primetio ili bi trebalo da ne verujemo nad nadležnim organima u Republici Srbiji. Ne, oni kažu da se vodi neka istraga. Ja mislim, ali nema optužnog akta bilo kakvog. Ima predistražnih radnji, kažu. Nema optužnog akta bilo kakvoga, bilo bi besmisleno da bilo šta na takav način kažem. Poznajem Ljubišu Dikovića, ja nisam bio u njegovim cipelama, ali mislim da je on častan čovek. Bude li se pokazalo da sam pogrešio, ja ću kažem izvinite, ali nadam se da ćete i vi reći izvinite. Bude li se pokazalo da ste vi pogrešili? Ne mogu, zato što postoji dokaz. Jeste videli? Pa niste, Nataša, niste vi. Jeste videli dokaze koje je Fond za humanitarno pravo? Nataša, znate dobro da jesam, ali i ne samo to oko rudnice, ali niste i ne možete sebi da date ulogu tužioca i sudije, kao što ne smem da je dajem ja, niti smem da je da bilo ko drugi sebi. To je sve što mislim. Ja sam samo iznala dokaze, U redu. Dokaze utvrđuje sud. Dokaze, valjanost dokaza utvrđuje sud. Evo, i opet smo se zapleli. Od početka emisije prošlost, budućnost nekako idu, ne idu jedno bez drugog. Dene, zašto bi na ljude... Koji budućnost ako imamo masovne grobnice? Pa znam, jasno mi je. Jasnili Batajnicu, nismo. Pa ne možemo, kuda ćemo, koja budućnost? Ali oko toga smo se složili. Ja mislim da jesmo. Nemate nikoga u Srbiji ko će time da se hvali. Nemate nikoga u Srbiji ko će o tome lepo da govori. Ali ne znači da to treba svaki dan samo o tome da govorimo, da pri tome zaboravimo sve druge Batajnice, ali da pri tome i ne radimo i ne govorimo ništa drugo onome što treba činimo u budućnosti. Pa samo da kažem, ne postoje druge Batajnice. Ne postoje. Postoji koliko hoćete. Postoji ih i oko Đakovičkog jezera, oko samog Lođana, postoji ih u Bosni i Hercegovini i dalje neiskopanih... Radonjičko jezero. Radonjičko, izvinite. Postoji vam 218 tela nepronađenih još Srba sa Ozrena, dakle, ne znamo ni gde su, ne znamo da li su u Smolući, Vozući ili su bilo gde odneseni, zločini, odvezeni i zločinci itd. Moraju biti kažnjeni. Nema sumnje. To je opšte, naravno, mesto. Pa neće svi zločinci biti kažnjeni, to apsolutno nešto nikad se nije dogodilo. Ali hoću da pitam, treba zašto... da radimo na tome da pokušamo da sve činjenice utvrdimo. Kažemo, postoji ta Batajnica, pa pitaće nas jednog dana, vas će da pitaju unuci. Što, bili ste premijer,
Pa šta ste uradili? Zašto ta Batajnica? Šta sam uradio ja za Batajnicu, kažete mi lošo? Pa moramo da te znamo šta je... Šta sam uradio loše za Batajnicu? Ne, ne, postoji... Pitaću vas, zašto niste o tome javno rekli da se iznesu, da se kaže ovde? Većina ljudi misli da je to izmišljena stvar. Kakva Batajnica, kakve masovne grobnice... Ja ne mislim da većina ljudi to misli. A zašto to mislite? Kako Perućac? Pa pitajte obične ljude. To se zato što se o Batajnici govorilo o onom trenutku, o onom junu 2000. godine, kad je Milošević uhapšeni i predat Haškom tribunalu. Ali govorilo se na taj način zato što su ljudi... Nikada više. Zato, Nataša, što su ljudi osjećali da niko neće da pronađe mesto njihovih žrtvi. Zato što u tom trenutku su pušteni na slobodu braćama Zreku. Zato što su ljudi osjećali nepravdu, a ne zato što ljudi nisu priznavali da su postojali Srbi koji su činili zločine. Ja mislim samo da je to suština, a ne nepriznavanje zločina, nepriznavanje izvršenja zločina. Ja, znate, srpska javnost se kako reagovala, samo kažemo kada se pojavio snimak video streljanja muslimana od strane pripadnika Škorpiona, tada je srpska javnost bila uplašena od onoga što je videla. Tada je masovno zvonio telefon u Fondu za humanitarna prava. Niko nije mogao da poveruje da onako izgledaju ti počinioci, onako bahato ponašanje. Svi se sećamo tih snimaka, ali to jeste bila tema ove emisije. Zašto bi bilo koji događaj, naravno da sve zločine treba kazniti, Dejane, zašto bi bilo koji događaj od pre 20 godina trebalo da utiče danas na građane kojima je bitno kako žive danas u socioekonomskom smislu? Da li smo previše emotivni ili ne bi trebalo da utiče? Pa kažem, postoje, kad se radi o bližoj i daljoj prošlosti, to je stvar koja se rešava jednim neprestanim i sistematskim unutrašnjim društvenim dijalogom. To se tako i zove, znači ne državni, ne nužno, nego na raznim nivoima i kroz obrazovni sistem. I kroz obrazovni sistem i ne samo kroz presude, ne samo kroz suđenje i tako dalje, i kroz sredstva informisanja. Evo sad mi je došla prevrnem očima kad se setim šta se sve povremeno mediji kod nas pišu. Tako da, ono što jesam primetio kao problem je da, znate, mi vučemo taj kofer iz 90. godine. Težak kofer. Da. Jer su se stvarno užasne stvari dešavale i rađene u ime, za sada da ostanem samo na tome, u ime Srbije i srpskog naroda. Nije u ime Srbije, a... Dobro. Srpska, I srpska država je učestvovala u tome, tada, 90. godine. Nisu to samo privatna lica, jel, išlo tamo u Bosnu i Hrvatsku. I mi bismo volili, danas bi mnogi ljudi volili da taj kofer, da njega nema. Da ga izgubimo. Da ga izgubimo, pravimo se da ga ne vidimo, a gde ga otkrenemo, i mislim da premijer to jako dobro mogao da oseti kad je išao u inostranstvo i počeo da putuje u početku svog mandata, drugi ga vide. I to ne samo Hrvati, muslimani i Albanci. Znači, tu nešto što bi svakako moralo da radimo, ali kažem, naporedo sa tim moramo radimo na jednoj kulturi dijaloga i moramo stvoriti uslove, i to je pre svega što vlast može da od kojim se smireno, evo ovako kao sad mi ovde u studiju, bez vike, dreke, i upadanje u reč. Razgovaramo, vodimo dijalog o društvenim pitanjima, a ne da odmah bude bando ova, bando ona i tako dalje. Ajde da se vratimo na početak ove emisije. Posle svega što smo čuli, a zapleli smo se u ozbiljnu prošlost. Gospodine Vučiću, za kraj, može li Srbija da krene iz prošlosti ka budućnosti? Prvo, oko kulture dijaloga. Imao sam kao predsednik vlade najviše po znacima navoda, duela, razgovora, dijaloga sa političkim protivnicima Narodne skupštine Republike Srbije, gde je mesto predsedniku vlade. Mesto predsedniku vlade je da ode da odgovara svojim političkim protivnicima, pre svega, ali i drugim narodnim poslanicima u Narodnu skupštinu Republike Srbije. Niko, ni jedan od predsednika vlade to nije toliko često činio. Ja sam to činio, odgovarao, poštujući Narodnu skupštinu, poštujući naše političke protivnike. Naši predstavnici stranke koju vodim idu na sve duele sa svima gde god ih, kad ih, kako i na koji način pozovu. Svakako da još mnogo toga moramo da naučimo po tom pitanju i verujem da će to vremenom doći na svoje mesto da time možemo da se ponosimo. Da odgovorim na vaše pitanje. Pred nama nije lako vreme, ali mislim da smo najteže prošli.
i želim da verujem da incidenti poput ovog u Srebrenici koji je bio potpuno nepotreban, da politički incidenti sa Slovacima, pripadnicima drugih manjina, da prosto su samo mali incidenti i da se nikada više neće ponavljati u Srbiji. Jer sam siguran da je Srbija spremna da gradi, da je društvo u Srbiji spremno da gradi modernu zemlju, pristojnu, evropskog tipa društva, demokratsku, i da neće dozvoljavati takve incidente. I zato je moja poruka pre svega još jedan put ovim mladim ljudima da vode računa o svojoj budućnosti, da ne budu još jedna izgubljena generacija, a ta budućnost može da bude samo ukoliko budemo razmišljali o poslu, radu, učenju, ukoliko marljivo budemo radili. A kao što vidite, rezultati se na kraju pokažu. I želim svima da kažem, znam ja da se moje reči većini građana Srbije večeras nisu dopale. Oni bi želeli da sam ja večeras, ne bukvalno, ali mnogo oštrijim tonom ili negde čak i opsovao Natašu i Dejana, tad bih valjda pobrao sve simpatije. Ja sam srećan što smo mi, iako nesaglasivši se, ili oko malo stvari se saglasivši, ili nije oko čega, kako god hoćete, što smo mogli da razgovaramo na sasvim pristojan način. Ja ih molim da samo pogledaju rezultat vladavine onih koji bi sticali te poene, koji bi pravili uzavrelu strast, neka pogledaju na semafor kakav je rezultat takve vladavine i neka pogledaju na semafor i kakav je danas i neka razmisle kakav će biti na kraju rezultat ovog tipa vladavine. I neka izaberu koga god hoće. Ali oni moraju da odluče o tome kakvu Srbiju hoće u budućnosti i mislim da je to od ključnog značaja. I to nije pitanje jedne ili dve političke stranke, to je pitanje izbora i društvo i države u kojoj hoćemo da živimo. Hvala vam, najlepše hvala i vama na tolerantnom, kako smo zaključili, gostovanju. Nadam se da ćemo krenuti u budućnost. Hvala na pažnju, prijatno večer.